Ove godine overu dokumenata organizujemo van službenih prostorija i van radnog vremena u prostorijama srednjih škola. Takav način organizacije posla omogućit će budućim brucošima da administrativne poslove obave brzo i efikasno, a da svoje slobodno vreme iskoriste za neke aktivnosti vezane za buduće školovanje. Takođe, omogućit će gradskoj upravi grada Šapca da bude efikasnije nego što je do sada bila, kako bi ostalim sugrađanima omogućili da u redovno radno vreme bez gužve obave overu potrebnih prepisa. Ovaj način rada jeste novina, ali se nadamo da će, kao i mnoge druge aktivnosti koje je gradska uprava grada Šapca sprovela, u budućem periodu biti primer dobre prakse drugim jedinicama lokalne samouprave.